U prvoj sezoni u Super B ligi ženski rukometni klub Pirot je ostvario zacrtani cilj. Podsjećamo, bio je to opstanak u ligi. Naše rukometašice zauzele su 8. mesto. Ekipa je sjajno funkcionisala i želja svih u klubu je da se ona sačuva na okupu i za narednu sezonu. Pa ja bi to najviše volela, iskrena da budem, najviše bih volela da budem sa njima, opet smo se tu prilagodile jedni drugima godinu dana, razgovaram polako sa igračima, vidjet ćemo, klima je ta da se bude tu, ali o tom potom, kažem, ne mogu ništa sa sigurnošću da tvrdim. Danijela Kričak je sa 129 golova najbolji strelac ekipe, pitali smo je kakvi su njeni planovi. U toku su još uvek pregovori. Rekla sam svoje uslove, vidjet ćemo, razgovarat ćemo na sastanku, tako ne želim ništa da preciziram još. Nadamo se da Pirot ima prednost, za sada bar. Pa za sada ima. Pivot Miljana Đorđević ostaje u ženskom rukometnom klubu Pirot. Ako se zadrži ovaj sastav i sa nekim malim poboljšanjima na mestima gde nešto fali, mi možemo da očekujemo možda čak i napad na Superligu sledeće godine. Ja ostajem u timu, vezana sam ugovorom na 2 godine, to sam još potpisala prethodne godine. Klub je meni pružio sve što sam tražila, nadam se da sam ja to njima uzvratila svojom igrom i požrtvovanjem na terenu. Ako se ovi planovi ostvare, ekipa ostane na okupu i dovede dobar golman i još neko adekvatno pojačanje, ženski rukometni klub Pirot bi lako u narednoj sezoni mogao da se uključi u borbu za visok plasman u Super B ligi.